Ljubavna priča Slavke i Živana Krstonošića počela je februara davne 1958. godine, kada su bili gosti na jednoj svadbi kod prijatelja, gde su se ugledali i na prvi pogled zaljubili. Nakon 8 mjeseci, 26. oktobra, usledila je i njihova svadba. Ja sam bio 26, a supruga 20. Tako? Da, 20, tačno 20. 58. godine. Da. Isto oktobar, normalno što smo rekli 26 i tako. I dolazimo u Novi Sad kao podstanari. On je radio u Dunaptisi. Tu je i stanovo, ali kao samac. E, onda on je našao stan, doveo me. Ja sa sela ne poznajem prvi put u Novom Sadu. I on mi kaže, sad se spremi, idem da te upoznam. Jer on će početi da radi, da ja znam gde se nalazi pekara, mlekara, mesnica. Jer ja preuzimam sad tu ulogu domaćice i brigu o kući. Dogovor kuću gradi, izreka je kojom se ovaj par vodi već 65 godina. Poštovanje obostrano naravno, podrška, poverenje, ali i razumevanje. Kažu da je to ključ za srećan i uspešan brak. Mlađim generacijama poručuju sledeće. Samo moraju praštati da ne donose brzo odluke, da se prespava. Jer brza odluka da ne donose dobro. Ja nikad se ne zna zašto je to sad on rekao ili ja. E pa da sačekamo i onda se nađe. Koliko puta kaže, e pa bila si u pravu, a ja sam te ovako ili obrnuto. Nikad brzo odluka ne smije da se donese. Zajedno su proživjeli mnogo lepih trenutaka. Dobili su dvoje dece i petoro unučadi. Na šta su najponosniji? Mnogo se slavi ovde kod nas. Sve se obeležava. Svaki rođendan, svaka godišnjica, sve, ima nas 12, jedan unuk nam se oženio i svi su završili fakultete, svi unuci, svi rade, što je za pohvalu i ponosni smo zbog toga. Slavka i Živan otvorili su stare albume i prisjetili su se lepih prošlih vremena. I dalje nastavljaju da žive svoju ljubavnu priču kao na početku. Njihov brak treba da bude primer mladim bračnim parovima da su ljubav, podrška i razumevanje glavni začin za dug i srećan brak.